Se Sirna vidiku! Maturanti, mirno! Pozdrav profesoru Vujiću! Tri, četiri. Priči ovoj nema spora, gimnazija otkad posta. Nije bilo profesora, kao što je Vujić Kosta. Svakome od nas poznati su lik i delo čuvenog profesora Koste Vujića. Nedavno je novoustanovljeno priznanje u oblasti obrazovanja koje nosi upravo njegovo ime. Ove godine plaketa profesor Kosta Vujić otišla je u ruke šestoro profesora iz šest osnovnih škola sa teritorije grada Kragujevca. Tim povodom razgovarat ćemo sa idejnim tvorcem ovog projekta kao i sa nekim od dobitnika. Projekat U svakoj školi ima po neki profesor Kosta Vujić realizovan je u šest kragujevačkih osnovnih škola. Kako ste vi zamislili ovaj projekat i koji je njegov primarni cilj? Primarni cilj ovog projekta koje je podržalo Ministarstvo prosvete Republike Srbije i to u programima od nacionalnog značaja za obrazovanje i vaspitanje je imalo za cilj da naučimo da da doprinos vaspitanju dece, da prepoznaju prave životne ciljeve i naravno vrednosti. Radi se o tome da su deca danas pod snažnim uticajem raznih elemenata antikulture i reality programa i nije lako da se odbrane od toga. Škole su tu malo nemoćne i mi pokušavamo da vratimo njihovo prepoznavanje pravih životnih vrednosti. I drago nam je da su škole, osnovne škole to prihvatile u Kragujevcu i nadamo se da će imati u budućnosti to svojih konkretnih rezultata. Primećujem da su u ovom projektu bile uključene samo osnovne škole. Iz kog razloga srednje škole nisu imale pravo učešća? Evo ovako, radi se o tome da je ovo pilot projekat, jer mi želimo da vidimo prosto pravo formiranje, pravo vreme za formiranje životnih vrednosti je upravo osnovna škola. Tada deca prvi put se susreću sa pojmovima kao što je dostojanstvo, ponos, drugarstvo, prijateljstvo i nekim kategorijama koje će odrediti njihov život. I kao što rekoh, pilot projekat je sada obuhvatio osnovne škole iz gradskih naselja, prigradskih i seoskih, gde bi uključili sve ove elemente stanovništva, a iduće godine planiramo, bit će na znatno širem geografskom području i uzet ćemo znači, srednje škole i gimnazije, kao što je profesor Vujić zapravo i bio. Ali naravno nećemo zaboraviti i osnovne škole. S obzirom na to da svako od nas ima neke sopstvene i različite kriterijume po kojima ocenjuje i rangira ljude oko sebe, jesu li postojali neki univerzalni kriterijumi oko kojih su se deca dogovorila da su to oni pravi, najvažniji, kojih su se kasnije svi pridržavali pri glasanju? Potpuno ste u pravu. Ovde smo najpre učenike kroz 2-3 meseca obuke i rada sa njima, gledanja filma o Kosti Vujića, i oni su iz svojih kuća i porodica doneli već u startu neke ljudske vrednosti koje same porodice neguju. I onda smo u svim školama probali da nađemo neke zajedničke principe i na naše veliko zadovoljstvo iskristalizovalo se 10-12 tih kriterijuma koji su kod svih učenika bili istovetni u svim školama, kao što je, na primer, dostojanstvo profesora, ozbiljnost, pomalo biti duhovit, biti čovek na koga se treba ugledati. Zapravo, mi nismo birali čoveka za koju bi ga proglasili da je najbolje, nego onaj koji se najviše približava tom liku profesora Kosta Vujića, koji je po mišljenju svojih učenika bio najoriginalniji profesor 19. veka. Iz kog razloga ste se opredelili da ovo priznanje nosi ime upravo profesora Koste Vujića?
Pa evo, ima više razloga. Kada smo postavili cilj da u svakoj školi ima poneki profesor Kosta Vujić, zapravo to je jedno optimističko verovanje u to da i danas, mada se vreme mnogo promenilo, sistem vrednosti urušio, da ipak verujemo da postoje ljudi koji se približavaju tom idealnom liku koji, kao što je bio Kosta Vujić, i sama ta njegov lik unosi jednu emociju koja nas obavezuje da pratimo njegove vrednosti, a ubeđeni smo da će se sistem vrednosti u našoj zemlji ponovo vratiti, jer to je jedina garancija da naša zemlja ima budućnost. Jer najveći resurs naše zemlje su zapravo ljudi i mladi ove zemlje. Vi ste profesor Politehničke škole u penziji, idejni tvorac ovog projekta, ali i direktor Centra za mlade Škola Mira. Čime se bavi centar čiji ste vi direktor? Evo ovako, ja sam decenije proveo u srednjoj školi kao profesor, a onda sam smatrao da mi nije to dovoljno, da mogu još malo nešto više da svojim đacima pružim, i pre 28 godina sa svojim kolegama smo osnovali Centar za mlade Škola Mira, koji se bavi međunarodnom saradnjom mladih i prosvetnih radnika. Naime, da pokažemo sve ono što je dobro u našem obrazovanju, a istovremeno da iz sveta uzimamo primere dobre prakse i primenjujemo ih u našim školama, ali ne samo da ih prepisujemo bukvalno, već da prilagodimo onome mentalitetu naših ljudi, naše dece i našeg društva. Manje je poznato da je Kosta Vujić službovao i u Kragujevcu 1858. 1859. godine, gde je predavao nemački i latinski jezik, crkveno pevanje, a bio je i dirigent đačkog hora Kragujevačke polugimnazije. Nalazimo se u osnovnoj školi Sveti Sava, gde ćemo razgovarati sa profesorkom Jelenom Jevtović. Marko and Nico. Okay, thank you. Okay, guys, now I will show you something and you will tell me what are these. What can you see? Pictures of some people. Okay, are they the same? No. Look at them very well. Rad prosvetnih radnika obično biva zanemaren, nedovoljno priznat i prepoznat od strane velikog broja ljudi u našem društvu. Interesantan je podatak da priznanja poput ovog u oblasti obrazovanja do sada nije bilo. Da li nakon ovog projekta vaše kolege i vi imate malo više elana za rad? Svakako da, ali ja bih rekla da sam i pre ovog priznanja zaista bila prepuna entuzijazma, a mojim učenicima sam inače rekla da je ovo svakako jedan veliki domaći zadatak za mene, a to je da budem još bolja nego što sam bila do sada. Tako da elana je bilo, a tek sada će ga naravno biti. Šta vas razlikuje od vaših kolega? Da li je to možda odnos prema učenicima, dopunska nastava koja im uvek pomogne ili možda interesantni sadržaj na času?
Mislim da na ovo pitanje najbolje mogu da odgovore moji učenici, ali ja bih rekla da naravno da je nastava veoma važna i nastavni sadržaj, ali mislim da ono što je bilo presudno to je odnos koji imam sa učenicima. Mislim da je to ovoga u ovom slučaju zaista presudilo. Engleski jezik je vrlo zastupljen. Deca imaju priliku da se susretnu sa njim davno pre polaska u školu. Da li to vama, kao profesoru tog stranog jezika, olakšava zadatak da ih naučite kako da ovladaju njime? Naravno da mi olakšava i oni su inače engleskom jeziku svakodnevno izloženi, dakle od malena, kroz muziku, filmove, a mislim da su i oni sami svesni značaja engleskog jezika za njihov dalji život. To naravno ne znači da ja svoj predmet stavljam iznad ostalih, daleko od toga, ali mogu da kažem da jako vole moje časove i da osim toga što učimo, veoma se lepo i zabavljamo i eto ponovit ću, mislim da je upravo taj odnos sa njima i atmosfera na časovima koju se trudim da negujem bila u ovom slučaju presudna. Verovatno ste tek po dobijanju ovog priznanja postali svesni toga koliko vaš rad zapravo vredi. Da li se nešto promenilo od tada? Nije se mnogo toga promenilo. Obično kada ljudi dobiju nagrade, veoma često kažu da je nisu očekivali. Ja sam smatrala da to baš i nije iskreno, ali ovoga puta zaista to moram da kažem. Nisam i očekivala, ne zato što smatram, neću sada biti lažno skromna, ne zato što smatram da je ne zaslužujem, već zato što ne spadam u kategoriju nastavnika koja je previše blaga i tako dalje. Naprotiv, dakle, dosta od njih očekujem, ali smatram da im dosta i pružam. Tako da promenilo se, ništa posebno nije, osim toga što ću se truditi da radim još bolje nego što sam do sada radila, a njima sam se već beskrajno zahvalila i svakako ovu nagradu njima dugujem. Po čemu se tvoja nastavnica razlikuje od njenih kolega i iz kog razloga si glasala baš za nju? Zato što je duhovita i zato što se često stavi u našu situaciju i daje nam savete. Svaki nastavnik je dobar na svoj način, ali kod ove nastavnice mi se najviše sviđa zato što je uvek pristojna i uvek nasmijana. Koliko vama znači to što je vaša škola jedna od učesnica u ovom projektu? Pa kada smo krenuli u ovaj projekat, imali smo na umu da je zapravo cilj ulaska naše škole u projekat vaspitavanje učenika da prepoznaju prave životne vrednosti, motivisanost i podsticaj učenika da izaberu, da sami zapravo biraju nastavnike. Kriterijume za odabir nastavnika sami učenici su izabrali na sastancima učeničkog parlamenta. Kasnije smo to razređivali na sastancima direktora, stručnih saradnika, pedagoga, psihologa sa školama, učesnicima u ovom projektu. Učenici su dobili priliku da izaberu da biraju nastavnike, ne blage nastavnike, nastavnike koji poklanjaju ocenu, nego naprotiv, one koji su i strogi, i tolerantni, ali humani, tako da praktično neke nastavnike koji ih svojim likom i delom podsjećaju na profesora Kostu Vujića. Zapravo živimo u vreme kada su nestale, čini mi se, mnoge prave vrednosti, tako da je projekat bio prilika da te vrednosti ponovo vratimo i da jednostavno naše đake naučimo kakvi treba da budu sutra, kakvi treba da budu ljudi, bilo kojim zanimanjima se bavili. Sledeći dobitnik ovog priznanja sa kojim ćemo razgovarati je Bojana Tubić. Iz tog razloga nalazimo se u osnovnoj školi Dragiša Luković Španac. Sedite, deco.
Lena i Mateja, redari, da prijave odsutne. Isto. Milica. Milica. Hajde, Tamara. Bez 37 zadatak. Šta treba? Šta zahteva odlučenje? U sledećoj rečenici iz gospodine ministarke Branislava Nušće podvuci dve sintagme. Pri izboru zanimanja mnogi maturanti odustaju od profesije učitelja, nastavnika i prosvete uopšte, jer smatraju da je ona izgubila svoju vrednost i da je vrlo teško raditi sa decom u današnje vreme. Mislite li da to nije baš sasvim tačno, jer upravo vi ovim priznanjem koje ste dobili opovrgavate tu teoriju? Od kad sam krenula u školu, znala sam da želim da budem nastavnica. Nisam znala tačno koji predmet bih želela da predajem. To sam kasnije utvrdila da je srpski jezik nešto što meni sa najmanje muke donosi najbolje rezultate. Tako da sigurni budite da nastavničkim poslom se ne bave ljudi koji žele neku materijalnu dobit. Ali budite sigurni da ovim poslom se bave ljudi koji su iz ljubavi čiste i jedino još na filološki fakultet čini mi se da nastavnici ne idu sa laptopovima, već i dalje nose knjige. Pored toga što izvršavate svoj primarni zadatak, a to je prenošenje znanja, na koji način uspevate da privolite svoje učenike da uz vašu podršku ispolje svoju kreativnu stranu u sekciji mladih reportera koju vodite? Novinarski posao je jako interesantan. Meni je čast da sam dobila zadatak da vodim novinarsku sekciju. U tu sekciju se uključuju učenici kojima ja ne predajem i jako su aktivni, moram da ih pohvalim. Trenutno su sa nama i jako su želeli da budu ovde i da vide malo, da pokupe malo iskustva od vas. Čini mi se da novinarski posao njima svakodnevno prisutan, tako gledaju se sve vreme na televiziji, kako novinari rade, koliko se bave aktuelnim temama i njih to okupira. Mi smo imali jednu interesantnu aktivnost, povezali smo se sa jednom školom sa Urala iz Ekaterineburga i mi redovno komuniciramo preko Skype-a sa učenicima. Gospodin Pera Stefanović nam prevodi kad je u prilici, kad on je u prilici, jedna naša koleginica Ljiljana Ćuković, koja inače zna ruski jezik i mogu da vam kažem da su se javile prve ljubavi. Tako ih mi najbolje privolimo. Tako da su se već zaljubili i tako smo ih na najlepši način privolili da učestvuju u novinarskoj sekciji. Kako ste se osjećali kada ste saznali da ste upravo vi nosilac plakete profesor Kosta Vujić i šta za vas znači ovo priznanje? Iskreno, bila sam na početku iznenađena jer sam tek od ove školske godine u osnovnoj školi Dragiša Luković Španac, ali mi je bilo neverovatno drago i sad mi je drago, ponosna sam na sebe, na svoj rad. Ja jesam ovde tek, da kažemo, nepunu godinu dana, ali sam ja u prosveti 10 godina. Ranije sam radila u nekim drugim školama i smatram da kvalitetno radim taj posao i da me deca vole, što su i dokazali, što su i pokazali u stvari. I baš sam ponosna i na sebe i na njih i na školu u kojoj radim, na rukovodstvo i kolege koje su jako lepo prihvatile ovaj izbor, bili su na dodeli plakete, čak 13 kolega je došlo i jako mi je to značajno. Vi ste prošle godine počeli sa radom u ovoj školi. Iz gimnazije ste prešli u osnovnu školu. Kako ste vi podneli tu promenu i kako su vas prihvatili vaši učenici, ali i kolege? Moram da vam priznam da je sa srednjoškolcima mnogo lakše raditi. Oni su zreli, odrasli ljudi, da kažemo odrasli, zreli, a ovde imamo još malo posla sa ovako detinjastim učenicima, mada u srednjoj školi oni srpski jezik stvarno iz ljubavi uče, jer tamo možemo da se oslonimo na čitanje, na lektire, na interesantne tekstove, a ovde nam dolazi mala matura, koja je jedna velika obaveza, učenici su različitih sposobnosti interesovanja, tako da je mnogo teže njih privoleti da rade i da uče i da daju što bolje rezultate. Ali, naravno, kroz jednu divnu saradnju, kroz motivaciju koja je, da kažemo, manje ocenama, više ljudskim odnosom i prijateljstvom koje mi gradimo,
da kažemo, mi nismo drugari, mi jesmo prijatelji, mi smo nastavnik i učenik, oni se naravno vole i poštuju na prvom mestu, zato smo i veliki prijatelji, tako da na taj način funkcionišemo, pokušavamo da ih dovedemo u situaciju da što bolje uče. E sad, što se tiče gimnazijalaca za kojima sam radila, jako sam ponosna na to, 9 godina sam u gimnaziji Vrnjačka Banja predavala srpski jezik i gimnazijalci mnogo traže od nastavnika da radi na sebi. Nastavnik mora uvek da bude bolji i da prati sve ono u čemu, kroz šta nas vreme vodi, da prati moderne tehnologije, da im bude interesantan, nikako ne sme da bude dosadan, jer to onda đacima naravno se ne dopada, ali mora da bude i dovoljno tradicionalan da bi sačuvao ono što je u stvari, što su prave vrednosti tradicionalnog obrazovanja, a da prihvati iz modernog ono što je dobro. Koje osobine tvoje nastavnice ti se najviše dopadaju i zbog čega si glasala baš za nju? Kod nje mi se najviše dopalo to što je uporna, što ima strpljenja i što nam dovoljno objašnjava da mi shvatimo to i dovoljno ima razumevanja za sve nas. Sve nas razume i dovoljno objašnjava svima. Koji je najzabavniji čas koji je održala tvoja nastavnica srpskog jezika i književnosti? To je bio čas u biblioteci. Na tom času su bili dosta nastavnika srpskog jezika, nemačkog i engleskog. Tu smo učili o raznim rečnicima. Najzanimljiviji rečnik nam je bio Vukov rečnik. Tu nam se najviše svidela reč vampir koja se iz Srbije proširila širom sveta. Verovatno vam kao direktoru imponuje to što je vaša škola bila deo ovog projekta. Koje su, po vašem mišljenju, dobrobiti od projekata ovakvog tipa? Dobrobit škole je ogromna. Prvo, ovo je jedan jedinstveni projekat koji, eto, koliko sam ja u prosveti i pričajući sa drugim kolegama, nije sproveden u ovoj školi odavno, decenijama, tako da je jedinstven po tome što su učenici birali kriterijume i učenici su glasali. To je svakako uvek mač sa dve oštrice i to smo i svi direktori, stručni saradnici i organizatori na početku projekta naglasili da je potrebna velika odgovornost i nas kao onih koji sprovode, ali ujedno smo i učenicima naglasili da i oni moraju da budu jako odgovorni, prvenstveno u odabiru kriterijuma, a zatim i u samom odabiru nastavnika i u glasanju. Dobrobit škole se ogleda u tome što se jednostavno ističu neki ljudski kvaliteti koji ne samo u današnje, ali u sve vreme su veoma važni, a jednostavno ponekad se podrazumevaju ili su skrajnuti. Moderno društvo je takvo i imamo velike izazove u vaspitavanju dece. Jako je važno što je ovaj projekat sproveden u osnovnoj školi, jer osnovna škola je jedan specifičan i kompleksan organizam. U našem nekom razgovoru napomenula sam vam da je osnovna škola mesto gde se vaspitava i obrazuje. Međutim, u današnje vreme jako je bitno to vaspitanje i ovaj projekat Šešir profesora Koste Vujića na neki način nas osnažuje i nas kao prosvetne radnike da radimo dodatno na vaspitavanju učenika, da im usadimo neke osnovne ljudske vrednosti, empatiju, saosećanje, razumevanje, poštovanje, kulturu, da im usadimo lepe vrline, lepo ponašanje. Prosto, jednostavno, to je nešto što se podrazumeva, ali se jako puno krši. U današnje vreme se dosta priča o nasilju, ali ova škola i ovih 5 škola, jednostavno smo imali neki mini dogovor da ćemo pričati o lepim stvarima, o lepim osobinama, da ćemo pričati pozitivno, tako da zaista, eto, u drugom polugodištu, koliko je ovaj projekat traje, još od januara do, evo, skoro do juna, uopšte nije bilo slučajeva nasilja. I mislim da je i tim za zaštitu učenika od nasilja konstatovao da je ovaj projekat jako puno doprinio i u tome, jer smo bukvalno, cijela škola je bila opsednuta, znači, svim tim. Skoro 200 učenika je, preko 200 učenika je učestvovalo. U januaru smo odgledali film i profesori građanskog i odeljenske starešine su pričali sa svojim učenicima
predmetima, na časovima, koje su to vrline koje se danas neguju i koje oni cene, da bismo znali na koji način da usmerimo tu anketu i da dobijemo što objektivniji rezultat. Nije nam bilo bitno koja će ličnost biti izabrana, nije nam bilo bitno imenom i prezimenom, bitno nam je bilo da učenicima predstavimo te vrline kod kojih će oni prosto samo prepoznati kod svojih nastavnika. Sada smo i u osnovnoj školi Prota Stevan Popović u Čumiću, gde ćemo razgovarati sa profesorom Goranom Zuberom. I sami smo svedoci toga da je ugled mnogih važnih i humanih zanimanja izgubio svoj sjaj, a čini se da je poziv prosvetnih radnika najviše stradao. Mislite li da će ovaj projekat pomoći da se dostojanstvo i ugled ovom pozivu vrate? Mislim i ubeđen sam da će biti tako. Pre svega bih želeo da zahvalim školi Mira i profesoru Peri Stefanović što se setio i što je imao snage da pokrene ideju da o nagrađivanju prosvetnih radnika, pogotovo šešir profesora Koste Vujića, svi znamo ko je bio profesor Kosta Vujić i koliko je njegov doprinos bio samom razvoju prosvete u Republici Srbiji. Čini se da posebnu vrednost ovom priznanju daje upravo način na koji se dolazi do njega. Jeste li počastvovani naklonošću i poverenjem koje su učenici pokazali prema vama? Svakako. Moje lično mišljenje je da su deca najmerodavnija u proceni da li nastavnik to što radi, to jest da li svoj posao radi korektno. Naravno, ne mislim da li je nastavnik drugar sa decom sličnih približnih godina ili tome slično, nego mislim konkretno na nastavu, ali moje kolege u ovoj školi i ja ne radimo samo klasičan svoj posao, ne držimo predavanje svojih predmeta, već pokušavamo decu da školujemo i da naučimo nekim drugim bitnim životnim stvarima koji će im sutra koristiti. S obzirom na to da sa svojim učenicima ne provodite puno vremena, ali se međusobno i tekako poznajete, jeste li primetili neku promenu u njihovom načinu razmišljanja i doživljavanju ljudi oko sebi nakon ovog učešća u projektu? Svakako da jesam i svakim danom su sve zreliji i zreliji. I dolazi taj moment kada napuštaju konkretno osmaci ovu školu i ne mogu da kažem da mi je drago što odlaze, jer vidim kako odrastaju, kako sazrevaju, kako shvataju šta je to bitno u životu.
Vi ste profesor fizike i nemate pun fond časova u ovoj školi. Jeste li očekivali da učenici odaberu upravo vas, a ne nekog profesora sa kojim su možda proveli malo više vremena? Pa nisam očekivao iz prostog razloga što nisam ni znao kada se to sprovodi. Direktor škole Aleksandar Jovanović me samo jednog dana pozvao i rekao da sam dobitnik te nagrade, što mi je svakako drago i prija, i podatak da sam samo jedan dan u ovoj školi petkom, dva časa, još više govori o tome. Interesantno je da je paralelno sa izborom za omiljenog profesora organizovan i literarni konkurs za učenike na temu Kako zamišljam idealnog nastavnika. A koje osobine ima idealni nastavnik po mišljenju jedne od nagrađenih učenika, saznali smo upravo od nje. Na temu Kako zamišljam idealnog prosvetnog radnika napisala sam da nastavnik treba da bude jako dobar, da nam bude interesantno na nastavi i da bude pomalo strog, jer će to i itekako nama značiti u životu. Zbog čega si glasao baš za ovog profesora i po čemu se on razlikuje od njegovih kolega? Baš za ovog profesora sam glasao zbog njegovog odnosa prema učenicima i prema samom poslu kojim se on bavi, pošto prosvetni radnik prvenstveno ima za cilj da nauči decu nekim stvarima iz predmeta koji predaje. Međutim, on je više nama kao neki tip oca, jer on nas uči nekim bitnim stvarima iz celokupnog života, nečemu što će nam stvarno značiti. Mislim, ne samo stvarima iz fizike koje će nam manje ili više značiti u životu, ali i nekim stvarima koje su stvarno bitne za naš život i za našu budućnost kad izađemo iz ove škole. Koji ti je bio najzanimljiviji čas koji je održao tvoj profesor fizike? Najzanimljiviji čas koji je održao moj profesor fizike je kada smo bili u kabinetu za fiziku, pošto naš profesor, on nam ne priča samo o fizici, nego budi nam interesovanje i za informatiku. Tada smo radili u paru neke prezentacije i on nam je malo više objašnjavao o informatici. Šta za vas znači činjenica da je vaša škola uzela učešće u ovom projektu? Ovo je značajno za školu, pre svega zbog same promocije, a uzeli smo učešće iz nekoliko razloga. Prvi razlog su sami učenici, jer ne postoji nagrada koju dodeljuju učenici, bar mi nismo učestvovali, da kažemo, u tome, i to je prva nagrada takve vrste u našoj opštini. I veoma je bilo značajno da dobijemo informaciju od učenika ko je za njih, da kažem, najbolji nastavnik, koje su to karakteristike koje on ima, a drugi razlog je zato što nema, da kažem, u našoj opštini ni nekih nagrada za naše zaposlene. U našoj školi imamo velike, da kažem, i projekte i velike procese i mnogo interesantnih stvari. Sem jedne zahvalnice, ne postoji drugi način da se mi odužimo tim našim nastavnicima, tako da je ovo bila idealna prilika da se odužimo za jedan dobar i kvalitetan rad i kao postice za druge nastavnike da naredne godine budu i oni mnogo bolji i kreativniji i interesantniji za svoje učenike. Sada sa sigurnošću znamo da u svakoj školi postoji po neki Kosta Vujić. Profesori koje krase strpljivost, pravednost u ocenjivanju, kultura, ljubaznost, duhovitost, ali i doza strogoće, koji svakako zaslužuju pohvalu i poštovanje. Iz najstarije škole u Šumadiji, stare 225 godina, odjavljujemo emisiju sa nadom da će biti još puno ovakvih priča.